I pozdrav svima ljudi, moj ime je Dejan, i ja u svog tipu kao što vidite, danas igramo Bed Wars. Pre nego što počnemo sa Bed Warsom, želim samo da vam kažem, ako ste novi na kanalu, da ostavite subscribe za daily klipove. I mislim da je sada vreme da počnemo. Znači ljudi, danas ćemo igrati solo Bed Warsa, ali ovo neće biti obična Bed Wars epizoda, nego naravno radimo jedan challenge. Znači, ako ste pogledali prošli challenge Bed Warsa, u pitanju je bila najbrža taktika gde nam je bilo potrebno tonu emeralda. Sada radimo totalno suprotnu stvar. Znači, nije mi dozvoljeno da odem do centra i da uzem emeralde. Znači, ja mogu da odem do centra svakako, ali čak i ako pokupim jedan emerald ili koliko već moram da ih bacim i jednostavno ne sam da iskoristim emeralde. To je challenge, bit će nevjerovatno teško zato što će svi ljudi naravno da idu na centar da skupljaju emeralde. Ne možemo da iskoristimo najbolju taktiku za pobedu jer su nam tu očigledno potrebni emeraldi i to dosta emeralda. Tako da ja ću sada da pokušam da uništim lika koji se nalazi pored mene, kako nam on kasnije ne bi smetao. Ostavit ću ovako par ruda koje mi ne trebaju u ender chestu i idemo odmah na ovo svetlog plavog lika. Znači, najbolje je ako radite ovo, znači ako ne smete da skupite ni jedan emerald, najbolje je da odete do islanda koji vam je najbliži, da uništite njegov krevet što pre, jer ćete onda imati dva generatora za raspolaganje. Znači, moći ćete da koristite dva generatora, imat ćete očigledno duplo više ruda i jednostavno bit će lakše nego prvi put da koristite samo svoj generator. Tako da, ja se nadam da ovaj lik ne zna da sam ja tu, da on definitivno nema pojma da sam ja tu. Fuck, on, ne, on je zagradio vudom. Ne, još uvek nije sve. I ja ću uspjeti da mu uništim krevet. To je to ljudi, uništen mu je krevet već od početka. Znači sad samo treba da ga ubijemo pikeksom jer nemamo sword naravno. I to je to. Već sam se uplašio kako je meni uništen krevet. Omg, znači ljudi, evo ga. Svetloplavom liku je krevet uništen i sada samo treba da se vratim na svoj island. Koliko ljudi sada ostaje bez svog kreveta? Omg, šta se ovdje dešava ljudi? Znači, plavi, žuti i zeleni su već bez svog kreveta. Ovaj game će vjerovatno jako brzo da se završi. Znači, nisam očekivao da će se ovoliko brzo ljudi pofajtati i da će toliko brzo da unište međusobno krevete, ali već vidim ljude na spawnu kako šetkaju i kako skupljaju puno emeralda, a ja sam ovdje i znam da ne sam da skupim ni jedan freaking emerald, ali nema veze. Nema veze ljudi. Znači, bitno je da beli lik nije gradio, tačnije da plavi lik nije gradio do centra, jer sada niko neće moći da pređe na moj island preko njegovog islanda. Samo treba da skupljamo njegov generator i mislim da ćemo se tako najbrže i najlakše stekovati. Imao sam sreće što nisam došao, oh shit, pa ja nisam zagradio svoj krevet. Znači, sada moram to da uradim što pre ljudi. Hajde, brzo Dex, idi na svoj island, what the fuck. Inače, nisam vam napomenuo ako mi je glas malo čudniji, to je sigurno zato što sam se sad probudio, jer sam posle podnevna smena i često ću snimati sada prije podne, tako da ako vidite da sam malo čudan i po izgledu i po glasu, znajte da sam tek sad ustao. Tako da to je to. Znači, imamo ovdje 8 golda. Hajde da uzmemo jedan iron sword, to je cool. I sada šta ću da radim jeste da buildujem do diamond generatora. Znači, mnogo je bolje buildovati od diamond generatora ka ovom liku, zato što će tada biti mnogo teže da se kod mene pređe na island. Znači, gledat ćemo što manje da buildujemo od mog islanda do centra. Znači, moj island treba da bude skroz izolovan od centra, kao da centar ne postoji. Tako treba da izgleda moj island. Inače, žuti je ostao bez svog kreveta, tako da on je tamo, kao što ga vidite. On je tamo i samo njega treba neko da ubije kako bi ga eliminisali. Tako da, možda ako budem ja imao dovoljno sreće, ako se budem stekova i to, možda odem ja da ga ubijem. Jer što da ne, ostao je lik bez svog islanda, samo treba da pazim na svoj island. Znači, shit, pa ja ga još uvijek nisam zagradio. Samo ćemo da uzemo ovdje 6 golda, odlično. I uzet ćemo ovako blokove, wood blokove, to je to, da zagradim ovaj moj bed. E sad, šta ću da iskoristim? Znači, iskoristit ću ovu taktiku. Stavit ćemo prvo wood na ovaj način. Znači, prvo će ići wood ovdje. Samo sekunde, ja to malo podebljam. Nice. I drugo što ćemo staviti jeste endstone. Znači, endstone je jako dobar jer ako neko pokuša da vam gađa sa fireballom, neće moći da zapali blokove i jednostavno ćete ostati sa svojim krevetom bez problema. Tako da samo mi treba još malo više ovog endstona i onda imamo odličan bed defense. I uzet ću ovdje da stavim na prazne blokove gdje nismo još uvijek stavili. Zašto ovoliko puno treba endstona da zagradite svoj krevet? Nisam očekivao da će ovoliko trebati, ali okej, nema veze. Bitno je da smo mi to zagradili. Imamo 5 diamonda za raspolaganje. Šta ćemo da vidimo, šta možemo da uzemo? Soul upgrades, možemo da uzemo protection, možemo da uzemo, fuck, ne možemo, treba mi samo još jedan diamond. Znači, hajmo mi brzo do diamond generatora, tamo ćemo pokupiti i onaj. Sada kada sam kupio sharpness 1 i protection,
hoću da vidim da li mogu da uzem neki bolji armor. Znači, još uvijek imam ovaj svoj glupi leather armor. Uj, imam tačno 12 golda, znači možemo da uzemo permanent iron, odlično. I sad žuti. Ja tako želim njega da ubijem, da je to nevjerovatno, ali on ima putići do centra i bukvalno će onda da budem otvoren ka svima ako budem odlučio da buildujem blokove ka njemu. To baš nije pametno. I evo ga Sivi. Okej, Sivi buildo je do Rozeg i mislim da će Sivi uspjeti njega da uništi sada. Hajde da gledamo ovo. Hajde da gledamo eliminaciju Rozelika. Samo sekund, moram da budem oprezan. Moram da se vratim ovuda nazad. Valjda neću da propustim ovo. Hajde Sivi. Rozi otišao dalje od svog islanda, tako da Sivi sada ima nevjerovatnu priliku da uništi Roze jaje. Tako da Sivi, hajde uradi to. Ne jaje, nego krevet. Fajtuju se. Oh shit. Ne Sivi. I Sivi uspio da uništi Roze, tako da Roze će sada uskoro da ostane bez svog kreveta, umalo da kažem jaja. Okej, Grey Lik je pokušavao da uništi Roze Lika i dok je on to radio, neko drugi je prešao na njegov island, kao što vidite ovaj crveni. Znači, ovo je bila nevjerovatna karma, tako da ono, okej, on nije baš dobro razmišljao. Znači, sada su Grey i Žuti Lik bez svog kreveta i treba njih da taritujemo, treba njih da ubijemo što pre onako. Tako da, eto. To je to, ja sam sad upgradeovao i svoj generator i sve što sam ostalo mogao. Kupio sam ovdje makazice i kupit ću možda, hajde da uzem ovaj Iron Pickaxe ili da skupljamo. Ne, dovoljno je Iron Pickaxe, mislim da je to sasvim dovoljno. On čak nema, meni nije jasno zašto ljudi njega ne napadaju. To počinje da me triggeruje mnogo, dobro, ali nema veze. Okej, Žuti, koji nema svoj krevet, je napao Rozeg i uspeo je da ga uništi. Znači, meni nije jasno šta Žuti Lik radi od svog života. Stvarno nemam pojma, ali okej, nema veze. Šta radi ovaj crveni lik, stvarno mi nije jasan. Znam šta mogu da radim. Please, da li imam dovoljno? Imam sasvim dovoljno, znači mogu da pokušam da ga pogodim. I on ako padne dole. Znači, crveni lik ako padne dole. Please, ne, blizu sam bio. I da li ću uspjeti sada? Please. Uspio sam! What? Uspio sam, ali ga nisam srušio. Daj drugi put, please. Omega. Ovo je bilo nevjerojatno, ljudi. Jeste vidjeli ovaj bow shot? Ja mislim da se čak ne može više ni da gradi. Ovo je previše. Koliko sam blizu svaki put. Treba više da pogodim. Omega, ovo sada ide nevjerojatno visoko. Ovo lik je mnogo visoko otišao. Možda treba ovako nešto. Bio sam mnogo blizu. Ajde ovako. Please, pogodi ga jednom. O, nema šanse da ja njega pogodim, ljudi. On se popeo previše. On će da radi skybase taktiku. Da li je ovo moguće, ljudi? Znači, ja ne mogu da verujem da lik radi skybase taktiku. Ja sada lako mogu da odem kod njega i da mu uništim krevet. Ali moram da kupim tonu healinga, bukvalno. Znači, moram da kupim tonu... Ne, nemam golda, what the fuck. Da li je moguće da nemam golda? Okej, moram da uzem tonu healinga. To je to. I ostavit ću svoje iteme ovde. Kako ne bi umro sa njima, naravno. Znači, ljudi, ja idem. Ja bukvalno idem, znači ne znam zašto je on otišao tako daleko i da li opšte ima bow, šta je njegov cilj, what the fuck. Meni ovaj lik totalno nije jasan. Znači, stvarno mi nije jasno šta on radi trenutno. Ja ću uzeti što više blokova mogu. Otići ću do centra i uništit ću mu jaje. I to će možda da bude to. Ja se nadam da hoće. Hajde samo da uzem ja ovako tonu blokova. I ja mislim da smo mi cool. Mislim da smo mi u redu. Gde on builduje? Što ovaj crveni lik radi, ljudi? Da li će onda napravi putić do svog islanda pomoću skybase-a? Ja ne znam šta je njemu u planu, ali malo me plaši ako ćemo iskreno. Znači, ja sam sad otišao na centar. On nema putić do svog islanda. On može samo da skoči dole ili šta već da uradi, nemam pojma. Ali kako je on došao do... On čak nema ni putić do centra. What the fuck, ovo je mnogo čudno. Čekaj. Evo ga on! Oh shit! Evo ga on ovde. Ne, ja sam pokupio emeralde. Čekaj, šta, kako on dolazi na centar, nije mi jasno. Možda pomoću plavog lika, jel to stvar? Jel to stvar ovog crvenog lika? Nemam pojma, izgleda da jeste. Ne, čak ni, what the fuck, ovo je mnogo čudno, ljudi. Nisam očekivao da će ovaj crveni lik da bude ovoliki čudak, ali on ne konta da sam ja ovde, što je odlično, ja mogu samo da odem na njegov island dok on uopšte ne primećuje. Tako da, hajde mi to da uradimo. Što da ne? On čak nema ništa ni oko svog beda koliko sam video. Čini mi se kao da ima samo malo vune i to je bukvalno to. Tako da, hajde ja samo da pređem brzo do plavog lika, jer on ima putić do plavog lika, kao što ste vidjeli ovde. On sada ne može preći... Pogledajte vi koliko je on puteva napravio do svog... Što vidik radi? Znači, nije mi
jasan, uopšte mi nije jasan ovaj crveni lik. Znači ja njega sad samo treba da ubijem i to je bukvalno to. Nice, on je uništen, njegov krevet je uništen. Sad samo treba da ga ubijem i ništa više od toga. Hajde ja sada to da uradim što pre, znači što pre mogu i bukvalno ću uspjeti da pobedim ovaj challenge na ovaj način. Ali ne znam da ću uspjeti da ga ubijem zato što je on vjerovatno mnogo stekovaniji od mene i on će sada da ode na moj island i meni da uništi krevet, tako da... To tako uvijek ide, ali on je mnogo stekovaniji od mene i uspjet će mnogo lakše. Pa nije, šta on radi? I će uspjeti njega da ubijem sada. Omaga ljudi, čini mi se kao da hoću. I okej, uspio sam da pobedim ovaj challenge. Meni ovaj crveni lik nije bio uopšte jasan, ali sam nekako uspio da pobedim ovo. Nisam očekivao, znači mislio sam da ću da ripnem ovaj challenge zato što je ovo nevjerovatno teško da ne skupite ni jedan emerald tokom cijelog gejma. Tako da ljudi, ostavite jedan ogroman like zato što sam uspio da završim ovaj challenge. Ljudi, to je bilo to od ovog klipa, ja se nadam da ste uživali, ako jeste, kao što sam rekao, ostavite like. Mi se vidimo u sljedećem klipu, pišite dole ideje za challenge u Bedwarsu dole u komentarima, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!